Ćao, ćao, drugari, Triki ovde, javo, došao sam malo da se ispričamo, jer želim eto čisto da vam otvorim malo dušu, da vam objasnim neke stvari oko basketa i košarke same i same te povezanosti. Sve o svemu, baš dosta vas mi šalju poruke i na Facebooku i na Instagramu. Šalju mi svoje klipove, šalju mi kako ove izvode neke trikove, kako pokušavaju da urade neke trikove koji su teški za taj uzrast i za taj period. Morate da naučite da prvo trebate da savladate sve košarkaške elemente, da krenete jednostavno da učite pre svega od početka, kako bi se rekla, ne možete od krova da krenete, nego morate od temelja. Što znači da treba prvo da krenete da trenirate košarku, jer ja sam od svoje 8. 9. godine krenuo da pre svega treniram košarku, ni sam nisam verovao da ću se susresti uopšte sa N2-om i sa tom vrstom košarke, nisam znao ni da postoji do 13. godine, 14. ali bez obzira na to ja sam pored vežbanja svojih trikova već imao neko košarkaško znanje, naučio sam tehniku, naučio sam vođenje lopte, prednju, srednju, zadnju promenu, polaganje, šut. Imao sam bar neko znanje da sam eto sa 13-14 opet, pored toga što sam trenirao, učio te trikove i usavršavao ih na treninzima. I kroz te razne treninge morate da znate da pored toga što sam ja sat i po do dva dnevno trenirao pored škole, ja sam opet izdvajao vreme da vežbam i sve svoje trikove, zato što jednostavno bez truda i rada ne možete da stvorite, ne možete ništa da stvorite tek tako preko noći, morate da radite. Ja sam vežbao i po snegu i po kiši, nisam gledao ni mesto ni vreme, non stop mi je lopta bila u ruci. I morate jednostavno, ako želite to da se bavite, kako vi meni kažete i kako me pitate kako sam ja uspeo tome, jednostavno morate da imate neke stvari zacrtane, šta želite da uradite danas pre svega. I onda, ja sam imao trenutke kad sam sebi govorio da danas moram da uradim, da naučim jedan do dva trika, i to bez obzira koliko težak trik bio. Ali opet, pre toga ja sam već znao i promenu kroz noge i prednju i zadnju promenu, zato što sam trenirao košarku tada. I automatski to kroz košarku ide lakše, jer ne možete bez košarke da krenete uopšte da se bavite ovim street basketom, jer je to pre svega jako, jako teško. Zato što nećete znati tačno kako da napravite te promene, a da to tehnički izgleda lepo i pravilno. Sve o svemu, teo sam da vam kažem da u početku sam zacrtao sebi, na primjer, jednu do dve promene, ali da je jedna lakša, druga teža. Samim tim, koliko god ta teška da je teška, ja sam opet vežbao tu promenu, pa makar i dva sata kroz 300 ponavljanja, ali nisam odustojao, nego sam verovao da ću kroz 200 pokušaja uspeti da uradim nekako, ali da povežem to sebi u glavi kako se to otprilike radi. Sećam se kad sam bumerang gledao kako se radi, to sam gledao jer sam u N2 Mixtape Ball trojici jedino video jasno kako Hot Sauce radi taj bumerang, i to na kraju klipa, kad sa kraja terena, to jest iz ugla tu, gde je trojka na Venice Beachu, je nekom liku radio bumerang. To je izgledalo kao da mu je lopta prošla kroz šaku i otišla gore, i još pogotovo što se slika zamrznula na kraju, i stvarno je to tako izgledalo. Ja sam to ponavljao pa jedno milion puta, dok, i zamislite sad, vi to treba da ponavljate taj klip, a ne znate ni šta gledate, ne znate ni šta ponavljate, i sad treba da izete napolje na ulicu i da pokušavate to nešto da uradite, a ne znate tačno ni kuda treba da vam ide ruka, ni kad treba da ispustite loptu, ni kako, ni šta. I i to ću da vam kažem, da morate malo da se pomučite, ne možete da odustanete tek tako, jer me žao kad vidim poruke da neki klijent kad mi pošalje na primjer video da pokušava nešto da uradi, ili za trik izazov, na primjer, video sam mnogi da pobrkaju ceo izazov, da ne urade ni jednu promenu kako sam ja zadao, da urade neku svoju kombinaciju, a poenta je da ponovite to što sam ja zadao od početka do kraja. I kad im kažem ja, na primjer,
pošto se stvarno trudim da svakom odgovorim, jer imam jako, jako puno poruka, jako puno poruka mi stiže. I onda kad mu ja kažem, kad ga posavetujem da to nije dobro, da treba ovdje ispraviti, treba ovdje ispraviti, a on kao digne ruke i ne želi više da nastavi dalje. Ne možete tako, znači jednostavno nemojte da preskačete neke stvari koje ne možete da uradite, jer kasnije će vas to pratiti i kroz život. Preskakat ćete neke bitne stvari koje ne smijete da preskočite, nego jednostavno morate da rešite svaki problem i da naučite nešto novo. Ne možete tek tako preko noći da naučite nešto novo, još pogotovo kad je ovo u pitanju, jer ovo se uči godinama, ljudi. Ja sam krenuo od svoje, kažem, 13. godine da se zezam sa loptom i svuda sam nosio loptu, znači kad sam išao i kod drugara i na trening usput kod babe, sećam se, sva sreća pa mi je baba bila daleko i onda sam imao jedno pola sata da se zezam ulicama sa loptom. Čak ponekad i naletim na neki koš usput pa šutnem, pokušam nešto da uradim. Sve u svemu, jednostavno vezan sam bio od uvek za tu loptu i zato nisam nikad odustao od toga. I dan danas, evo, kad se setim, ni meni nekad nije jasno odakle mi tolika motivacija, ali jednostavno shvatio sam da ja to toliko volim, da jednostavno ne mogu bez tog 1-2 i bez tog basketa. I zato želim da vam kažem da ne smete da odustajete, koliko god da vam je nešto teško, ne smete da odustajete. Trudite se da to bude što bolje, trudite se da naglasite sve te neke promjene kako treba, kako bi to izgledalo i bolje i lakše, jer tako ćete još lakše da savladate protivnika. I kroz to učit ćete da jednostavno da se borite i kroz život. I da sve te probleme rešavate odmah danas, a da ne ostavljate ništa za sutra, kao i za školu i za sve druge stvari. Morate sve danas da rešite, zato uvek kad ustanete, zacrtajte sebi cilj šta, kako, gde želite da uradite i pokušajte da ispoštujete to do kraja dana i verujte mi da ćete leći srećni i zadovoljni i jednostavno sutra će vam dan krenuti lepše. Tako ja sebi zacrtavam svoje treninge, svoje neke stvari koje radim, kad trebam da snimam, imam brdo snimanja i ne mogu uglavnom sve da stignem, ali se potrudim se uvek da vas ispoštujem kao što ste vidjeli u zadnje vreme. Samo što me ja to ovdje na moru malo teže, to je išlo zato što teško je naći neta i teško je, kako se zove, naći mjesto gdje da se snima, ali sve u svemu, eto, potrudio sam se da snimim par nekih kombinacija koje sam izbacio i tu jednu priču koju sam izbacio farmasistu i evo sad, jednostavno došlo mi je, što bi rekao, da se ispričamo. Tako da ljudi, i što se tiče kačanja na Instagram, uvek, evo, reći ću vam jednu malu tajnu kako mogu da vas primete. Kada uvežbate neku kombinaciju, kada uvežbate neke trikove, kako može najlakše profesor pre svega, zato što znam da većina vas želi da dođe do profesora. Samo kad kačete klip, gledajte da ga što bolje snimite, da vam kombinacija trikova bude što interesantnija i da se što jasnije vidi, kao na primjer eto što ja izbacujem. Jer samim timom dolazi pregled i samim timom vas prati što više ljudi, prati vas što više basketaških stranica, ko zna, možda vas zaprati i profesor, možda vas zaprati i bon kolektor. Nikad se ne znam, uglavnom koristite hashtag GodHandles. Znači to vam je najbitniji hashtag od svih. To možete da vidite da uglavnom i stavljam na sve svoje klipove i svaki put dođem do nekih novih ljudi do kojih mi na kraju klip, gdje mi ga na kraju klip odleti, gdje mi ripostuje na kraju klip i što mi donese neke nove ljude i tako u krug, samo se vrti, nikad ne znate, eto, na kraju sam ja došao i do tog profesora, došao sam i do raznih NBA igrača koji su mi dali respekt, ripostovali video do World Star Hip Hopa, do People Are Awesome i do svi tih jakih stranica, I Love Basketball. Jednostavno morate da pratite i te hashtagove. GodHandles vam je najbitniji hashtag za sve te trikove koje budete vežbali i radili. Samo budite jako uporni i gledajte da budete što kreativniji i sigurno ćete uspjeti da dođete do nekih stranica i verujte mi, kad vam se to desi, kada zagrizete taj mamac, znači neće vas ispustiti ta motivacija, onda ćete da rokate i da radite još više i ko zna gdje će to da vas odvede. Uglavnom, želim svima sreću i želim svima da uspete u svemu, u čemu god radite. Evo, ja pričam ovdje prvenstveno u basketu i u košarci, tako da košarkaši, ljudi koji me gledate, želim vam puno uspeha u vašim karijerama i stvarno bih voleo da se i u basketu pojavi još jedan triki s
sa kojim bi pogotovo i ja voleo da sarađujem i uskoro ću praviti neko okupljanje gde ću i držati neko predavanje i gde ćemo se družiti, igrati jedan na jedan, štirati trojke, sve živo. Tako da ljudi gledat će da to bude u Beogradu, a za datum ću vam još javiti, potvrditi sve. Uglavnom, eto, to je to. Želeo sam da vam otvorim malo dušu, da vam kažem da trebate više da se borite za svoje snove i da radite bukvalno da ne odustajete i da ne birate ni mesto, ni vreme, ni dan, ni noć. Samo da radite i da pametno radite, da znate otprilike šta želite, jer jako je bitno da se fokusirate ka nečemu i da motate taj cilj i da ne odustajete. Pa makar i najbolji prijatelji ako vam kažu da je to bez veze, da je sranje, ne, bitno je samo sebe da slušate, jer ako sebe budete slušali, onda ćete uspeti, ovako ne vredi. Tako da ljudi, to je to, ono, nadam se da vam se svidalo ovo što smo se malo, eto, što bi se reklo, ispričali. Vidjet ću ja malo češće ovako da vam pričam te neke svoje motivacije i kako sam, eto, ja sve ove klipove svoje izvlačio i slao i kako sam radio na sebi. Vidjet ću i da vam snimam sa tih nekih početnih terena gde sam ja sve to radio i kako sam krenuo i odakle sam prvo počeo. Ali oto potom ići će to sve i kroz moju priču, tako da eto ljudi, budite mi pozdravljeni, obavezno lajkujte, šerujte i subscribeujte se na ovaj kanal. Pišite u komentarima šta bi još voljeli da čujete, vidite, šta god vam padne na pamet, bukvalno, i budite mi pozdravljeni. Ćao ljudi!